Dobro jutro, Toronto. Zašlo sunce u meni. Celu noć sam pokušavao da budem okej u vezi ružnoće te jedne DS-e, ti nekih ružnih ljudi, kako? I onda, nastavim i danas da razmišljam o tim ružnim ljudima. Pa odem onda i do njih, kako oni gledaju na lepe ljude. I sad mi je pobegla ova, ode tu preko puta sa kučetom. Kako se pobeđuje ružnoć. Ja. Sreo sam sad malo pre ovog jednog Ukrajinca, filmadžiju. Jebote, obukao se ko da je u Hollywoodu, jebote. Da. Tako o ružnoći Dese Krstić i Živana Krstić. O ružnoći koja proizvodi ružnoću, koja proizvodi stvarno, ja ne znam, evo i dan danas, o tome nisam nikad teo da pričam. Ali me uvatilo, ne znam, Nola izgubio, kaže mi cimerke. Ja sam spavao. I... sve ovo što sam na neki način pisao, ja nisam znao ko je lep, ko je ružan. Nego pišeš o duši, šta duša sanja. E sad ove ružne duše, majku vam jebem u pičku, pa kako vas Hitler nije pobio na vreme? Razmnožile se. Ta ružnoća čak i ova jedna, neću da kažem ime, kaže mi, ona se postidi ako doživi orgazam. A lep. Pa rekao, zašto? Pa kaže, mnogi su teli da me... Šta su teli da te... Gde je ljudsko stvorenje stiglo, pa ovo je... Da, i onda sam ja nekako ljut. Ne znam na koga, na sebe ili... Prestaću uopšte pričam i srpski. I engleski. Nego... Kako nas... Mi koji smo živi, kako nas nije sramota da smo spali na, ne znam, da, I don't care. Pričao sam s Meryl Streep, ona ima neki tamo ventilatore i onda
probala je da mi objasni da ružnoća ima nešto duboko ima nešto duboko više od ljudi i onda eto to je jedna moja tema, zašto su ljudi ružni. Pa kaže, ona kad je, igrala je hiljadu nekih uloga. I dala je sebi, dala je svoj maksimum. I onda je svakom reditelju rekla, i uzela, 50 miliona za film. Ja nisam uzao 67 miliona za film koji i ne postoji. I seti se ovog Pazolinija, on je bio komunista. Rad. Tako da sve ova kineskinja nosi kući picu. Kaže, medium size za dve osobe. I stvarno ću da se malo posvetim ružnim ljudima. To nije po izgledu neku ružu, kao Bođana ili ne znam, nego jedva nose sebe, I onda ti ružni ljudi zamišljaju da su oni malo lepši, da su oni malo bolji, da oni ne mrze. Tu kad sam stao, onda sam stao. Da. Majko ti djeva. Mnogo ružnih ljudi ima, a psi su isti. Da, ovo snimam. Ajde, ako snimam. I onda, ja sam se samo malo nasmejao. Ovako sa, imam zube koji nisu moji, ali je duša moja, tako da...